Miodra Bugarin, plus je danas sa vama, predsjednik organizacije Ivica Krstović takođe. Drago mi što smo ponovo u Velikoj Plani, ne znam kako je bio prošle godine, pretprošle godine, kad smo radili takođe ovde. Još jedna lepa tema, još jedan lep događaj. Vaša opština je konkurisala na konkursu Ministarstva za brigu o porodici i demografiju. Naravno da je, s obzirom da je ozbiljna opština, opština koja se bavi populacijom na vrlo ozbiljan način, ponovo dobila sredstva. Ukupna sredstva za ovaj projekat su oko 9,5 miliona dinara. Prošle godine smo radili, to ste već videli, ozbiljnu prešovsku ustanovu u ovaj, kako se zove selo, Željko, pored? Krnjevo. U Krnjevo prošle godine, znači s obzirom da je to bila potreba lokalne samouprave, ove godine se radi košarkaški teren i ovaj multifunkcionalno igralište pored ovo izdvojeno odeljenje predškolske ustanove Bajka, Dečije carstvo, i najveći deo sredstava biće upotrebljeno za te prilike. Kažem još jednom, vrlo lep konkurs na kome lokalna samouprava Velika Plana redovno prolazi i nadam se da će se tako nastaviti i u budućnosti. Bitno da se radi o realne stvari, stvari koje su stvarno potrebne lokalnoj samoupravi, i to je prepoznato kod Ministarstva za brigu o porodici i demografiju. Naša organizacija Inkluzija danas postoji od 2013. godine. Radimo na puno različitih projekata i stvari, imamo preko 300 zaposlenih radnika. Između ostalo bavimo se i licencirani smo za socijalnu uslugu lične pratnice i pomoć u kući. Realizujemo više desetina projekata na teritoriju Republike Srbije i da kažem, mislim da smo pouzdani partneri lokalne samouprave, odnosno opštine Velika Plana. Drago mi je da ste ovde, eto prvi kolega diplomirani pravnik. Diplomirani pravnik, to je tako je, tako da eto. Hvala. Koleginice, šta radite, čime se bavite? Radim sam opštinske uprave, radim na poslovima dečijih dodataka i pratećih poslova koje lokalna samouprava s lokalnim aktima predviđa i tako. Dobro, puno će se toga znati što ću ja pričati kad pričamo o dečijem, o roditeljskom dodatku. Već 40 godina staža, tako da imali smo i lepu saradnju u ministarstvu, imali smo i nadzore od strane ministarstva i tako da. Dobro. To, mislim, malo... Vi ste jedan od retkih opština gde je dolazila i Slavica Đukić-Dejanović i... Milena Antić nam je bila lično u kontroli, imali smo se radnju i imamo ovog. Nego je, nažalost, opšte poznato da je dečji dodatak cenzusom vrlo mali. Pričat ćemo o tome. U cilju poboljšanja demografske slike u Srbiji i populacione politike i sprovođenja svih onih mera, sprovodi se jedan program Ministarstva za brigu o porodici i demografiju koji ima više faza, više segmenata. Danas ovde reč je o zdravlju. Šta konkretno i koja je to faza? Dobar dan, Miodrag Ubijan, Inkluzija danas. Pa evo, kao što ste rekli, situacija za populacijnu politiku i demografiju je jako loša i teška u celoj Srbiji. Ministarstvo za brigu o porodici i demografiju već je šestu godinu sprovodi konkurs za lokalne samouprave na koje učestvuje opština Velika Plana. Veoma uspešno, mogu da kažem. Prošle godine smo uradili novu predškolsku ustanovu u jednom selu pored Velike Plane. Ove godine se radi košarkaški teren i igralište pored predškolske ustanove Bajka kod vas u vašem gradu. Zašto je opredeljeno nekih 14 miliona dinara, od toga 9,5 miliona od strane Ministarstva za brigu o porodici i demografiju. Kažem, imamo odličnu saradnju sa opštinom Velika Plana i jedan od dela tog projekata, kao što ste vi rekli, je i ovo predavanje koje će se dotaći populacijne politike u celom svetu, Evropi, Srbiji, a i u opštini Velike Plana. Iznećemo konkretne podatke statističke šta se dešava u svetu, Evropi i u Srbiji, kao i primere dobre prakse na koji način su neke zemlje uspele da spreče, da kažem, belu kugu i na koji način bi i Srbija, a i opština Velika Plana u budućnosti mogla da poboljša situaciju vezano za demografiju i populacijnu politiku.
Opština Velika Plana jeste aktivna u okviru ovih mera i ovih programa. Koliko je važno da lokalne samouprave, gradovi i opštine budu aktivni, jer od toga će zavisiti neka generalna slika? Kako da vam kažem, možda i najvažnije. Znači, ako ne dođe sa lokala, mi ne možemo znati šta je potrebno Velikoj Plani, ako Velika Plana ne potraži, ne zatraži, znači šta je potrebno za njenu decu. Ono što je dobro, što je ovaj projekat vrlo širok. Znači, može se raditi dogradnje predškolskih ustanova, izgradnje predškolskih, opremanja škola, igrališta, vezano za, recimo, kola hitne pomoći, gde su potrebni ultrazvukovi, gde su potrebne, kažem, pokretni, recimo, što puno opština nemaju. Znači, lokalne samouprave su nosilac, da kažem, svega što bi trebalo da ide na gore. Ukoliko lokalna samouprava nije zainteresovana, jako teško se može bilo šta uraditi. Znači, nije bitno samo ministarstvo za brigu o porodici i demografiju, i druga ministarstva su uključena vezano za stambena pitanja, vezano za neke druge stvari, za kupovinu, recimo, kuća na selu i tako dalje. Sve to može se, da kažem, zajedno dovesti do toga da se poboljša situacija populacije u celoj Srbiji, a i po opštinama, naravno i u opštini Velika Plana. Hvala.